الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمد رسول الله تعالى ورحمة إلى الناس أجمعين فعل الله господар светова فعل الله جل شأنه ونسيم благодати ма који дао Аллах субхана тааля је дао да будемо муслимани, мумини, верници и да није дао не бисмо били. Хвала њему. Аллах субхана тааля једини који има право да се обожава, признајемо и сведочимо. Мухамед салаллаху алейхи ва салем и него посланик, задњи, последњи, коначни, признајемо и сведочимо. Нека је салават и селам на њега и на његову породицу и на његове асхабе и на све муслимане који га следе до судњега дана. Амин. Говорил сам једном о људима од друге вере како студирају нашу веру, како уче нашу веру. Та тема позната под називом ориенталистика. Ориенталистика као тема, ориентална, значи исток, људи са запада који студирају исток. Што се тиче културе, што се тиче историје, што се тиче језика, што се тиче вере и тако даље. Та наука је једна битна наука и један темелј и један услов на њему је саграђена, ако не кажем цела европска цивилизација, могу да кажем велики дел тога. Они су нас студирали, прво, ми смо имали целу историју и победу и цивилизацију и културу и веру од Ислама. Да није дошао Ислам, код Арапа, Арапи не би били ништа. Арапи пре Ислама су били обичне племене као што су сада. Ратују се и то се што знају. Нису имали политички систем. Нису имали државу као систем држава која има свој преседник и тако даље, као што сад. Дошао је Ислам и направил од них умет. И Аллах је рекао Корану, ви сте најболји умет, под услугом да наређујете добро и да забрањујете оно што је лоше. То је услов. Колку ми то пратимо, тај ајет у Корану, у Сурат Бакара, колку ми то пратимо, поштемо тај услов, толку сме ми најболји умет, као муслимани. Колку смо ми далеко од тог ајета, од тог услуга у ајету, толку смо далеки од истине и од победе. Аллах је рекао, ви сте најболји умет, али не најболји умет и тачка крај као да је ајет готов, него има и дали. Дали Аллах каже, услов да наређујете ono što je dobro i da zabranjujete ono što je loši. To je amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Koliko imamo tu naredbu da naređujemo da se radi ono što je dobro, imamo tu hrabrost i imamo tu hrabrost da zabranjujemo ono što je loše da se radi, onda smo mi najbolji umet. Ako ne poštujemo taj uslov, mi nismo ništa. Ta kultura naša, islamska kultura, islamska civilizacija izašla od Korana i od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i krenula. Za mnogi kratak period, za manje od 40 do 50 godina, muslimani su usvajali više od 60% od celog sveta. Tadašnjeg. Više od pola sveta je bilo pod muslimanima. Za manje od 50 godina. To nije bilo u istoriji ni prije toga ni poslije toga. Ne može ni da se desi. Posle toga, muslimani kad su pobedili i savladali i vladali i toliko su se širili, ta pobjeda i to širenje Islama je trajalo više od 7 do 8 vekova. Posle toga, počeli su muslimani da se oslabljuju i idu niže i niže i niže do dan danas današnjih. U to vreme, posle perioda slabosti, počeli su ljudi iz Evrope, zapadne i istočne Evrope, da studiraju našu istoriju, našu pobedu, naše slabe tačke i naše jake tačke. Gde možemo mi da pobedimo, gde smo mi slabi i došli su do rezultata, do mnogih i velikih
i ispravnih i tačnih rezultata. Mi sada ako hoćemo da studiramo, bilo ko od vas može da ide ovdje na filološki fakultet i tu na filološkom fakultetu može da nađe jedno odjeljenje koje se zove orientalistika. I može kod nemuslimane da studira u islamu i da uči da položi ispite i da dobije doktorat u islamskim naukama i da dobije magistar u islamskim naukama i sve od nemuslimana. I takva je situacija ista u Njemačkoj i u Americi, u Engleskoj, u svim evropskim zemljama. U istoriji prvi kontakt koji je bio, da pričam nešto istoriju o tome, prvi kontakt koji je bio naučni kontakt između muslimana i nemuslimana, to je bilo u Andaluziji. Tada u Andaluziji došli su iz Evrope da studiraju kod muslimana. Ima do dan danas postoji odluka od kralja Holandije, od evropskih kraljeva, da su poslali svoje bliske rodbine i bliske prijatelje na studije u Andaluziju. I ima ta odluka da ja sam taj kralj odlučen da pošaljem moju sestru i mog brata i moje pomoćnike da studiraju kod vas vaše nauke i mi ćemo da platimo za njih kao stipendije. I oni idu kao stipendiste, došli u Andaluziju kod muslimana da studiraju. I traje toliko traje ta studija i obično bude bila studija na arapskom, 5-7 godina i vratili su se. I to je bio prvi kontakt naučni između muslimana i nemuslimana. Posle toga su došli oni fizički kod nas, u arapski svijet i inače u islamski svijet. Kad su došli kod nas, studirali su naš Kur'an, studirali su arapski, studirali su našu istoriju. I takve studije su trajale godine i godine i godine i desetine godine. To ne može da se studira onako preko noći. Nego dolazi čovjek iz Holandije u Egipat i živi u Egiptu 50 godina, 20 godina, 30 godina. Samo studira arapski jezik, ne studira islamske nauke. Dolazi jedan drugi i studira samo fiqh, on ne studira hadis. Konkretno ima svoj cilj i zna što hoće u životu. I studira i finansiraju ga da studira toliko godina samo da bi naučio nešto. To je istorski. Posle toga kažu, posle toga su otvorili oni katedre na svojim njegovim univerziteta u Evropi. I oni koji su došli kod nas u islamski svijet, studirali, kad su se vratili, vodili su te katedre na tim evropskim univerziteta i predali su njihove studije što su studirali kod nas. I prva katedra za orientalistiku koja je otvorena u Evropi je bila u Holandiji. I tamo u Holandiji su predali ono što su studirali u Indoneziji. Indonezija je tada bila 100 miliona stanovnika, imala 100 miliona stanovnika. I cijela Holandija nije imala 5 miliona, a Indonezija bila pod Holandijom. Do dan danas Holandija nema možda i 10 miliona, a Indonezija ima više od 250 i više miliona muslimana. Ali oni 5 miliona su uspjeli da okupiraju tu zemlju od 100 miliona. Kako? Studirali su i naučili su i znali su tačno gdje su slabe tačke. I naučili su tačno i znali su gdje su slabe tačke i tu su našli rupu i ušli u islamski sistem, vlast i propala je ta država. I tako u arapskom svijetu, tako su radili prema osmanskoj državi i tako je propala ta država. Na taj isti način. Nema ništa slučajno. Nema ništa da odjednom čovjek izlazi i priča i ne zna zašto. Nego sve to se studira, uči se, planira se nadalje, na daleko strategija i na kraju dolazi na cilj posle dugih godina dolazi na cilj što je planirao u početku. To je istorijski. Ovi koji su studirali nisu bili svi isti. Mi smo muslimani, ako hoću da pričamo iskreno, moramo da pričamo pravedno. Pravedno kako je Allah naredio da budemo pravedni, moramo da studiramo isto tako zašto su to studirali, šta je bio njegov cilj. Šta je bio razlog. Koji je razlog bio? Koji motiv je bio? Zbog čega su studirali? Prvo,
prvi motiv zbog čega, prvi razlog zbog čega su studirali, bi jedan vjerski razlog. Oni su hrišćani ili jevreji, većina njih su bili jevreji, studirali su da potvrde da je islamski šarijat je uzet od jevrejskog šarijata. To je bio glavni cilj. I cijele njegove studije, knjige, putovanje, nauke, sve se vrti oko toga. To je jedan glavni cilj od najglavnijih ciljeva. Da tvrde da je Muhammad sallallahu alejhi ve sellem uzeo njegov šarijat od jevrejskog šarijata. To hrišćani ne mogu, jer ni sami oni nemaju šarijat. Imaju neka morala, imaju neka pravila, ponašanje i to, ali nemaju šarijat kao što ima islam, detaljni šarijat. Taj takav šarijat ima islam i ima jevrejizam. I oni su htjeli da kažu, da potvrde da je musliman, da su muslimani uzeli, odnosno Muhammad sallallahu alaihi sallam, je uzeo njegov šarijat od jevreja koji su živjeli u Medini. To je jedan verski razlog. Da oni kažu, Muhammad sallallahu alaihi sallam je bio mnogo pametan, je bio filozof čovjek, je bio mnogo reformator, ali nigdje nije bio poslanik. Nego sve što je imao, on je uzeo od jevreja u Medini, tamo gdje je živio. To je jedan verski razlog. Ima jedan politički razlog. Taj politički razlog, to što vidimo i živimo i doživimo do dan danas, da su oni uspjeli da nas okupiraju. Da dođu kod nas, da nam kradu bogatstvo i da su uzeli našu naftu i pare i politiku i države i podelili su nas, sve to je politika. I uspjeli su maksimalno. Pre toga su studirali. Mi znamo koji su došli kod nas, kako su učili. Ima kod njih koji su rekli da su primili islam i živjeli su među muslimanima. Ima kod njih koji su bili imami na Al-Azharu. Ima od njih koji su bili imami u Mekki i u Medini, u Saudiji. I oni su hrišćani i jevreji. Došli su, studirali, naučili su arapski i družili su se sa muslimanima, naučili su fiqh i hadis i Kur'an i jezik i sve. I oni su uspjeli sa vremenom, uspjeli su da nas vladaju verski. I posle toga je došla politika. Kad su uspjeli da nas vladaju verski, na neki način, uspjeli su posle toga politički da nas vladaju i do dan danas naša nafta i politika i bogatstvo sve ide kod njih. To je jasno svima. Ali, opet kažem, oni su to prvo studirali i učili, što mi ništa, nažalost, od toga ne radimo. Mi naše studije ne studiramo, naš Kur'an ne učimo, a kao da učimo tuđu veru i tuđe cilje života. To je jedan politički razlog. Bi jedan trgovački razlog, to je poseban razlog. Učili su, studirali, došli su kod nas, da nam prodaju njegove proizvodnje robe. Mi, Arapi sad, i skoro svi muslimani, sve što imamo, imamo mi kao pijaca da prodaju njegove proizvodnje. Oni su dobro planirali, i studirali, i učili, da budemo mi samo da trošimo ono što oni izmisle, proizvode, i mi smo obični muštarije za njih. I oni nas ne gledaju ništa više od običnog muštarije. To je jedan trgovački razlog. Također je bio jedan ispravan razlog. Dolazi čovjek, i oni su bili mali broj ljudi, studirali su islamske nauke, arapski jezik, družili su sa muslimanima i sve je bilo dobro i na kraju su primili islam. Ispravni su bili, iskreni su bili iz početka, tražili su istinu i našli su istinu islamu. Ja lično znam jednog ovdje što je studirao master i doktorat na filološkom fakultetu i primio islam kod mene. I sad je klanio džumu i možda je sad ovdje među nama. I klanio džumu, i klanio svaki namaz, i posti u bradu, i druži se sa muslimanima, i piše knjige, i brani islam više od mnogo muslimana. Postoji. Takvih ljudi ima. Ima ih dosta. U Evropi, u Americi, u Britaniji, u celom svijetu. Gdje god da vidimo, ima od njih, od ovih orientalista koji su stvarno studirali islam, primili su islam i našli su tu istinu, koju nismo mi, nažalost, našli. Nismo mi našli. U smislu, mi nismo vodili brigu o tome da nađemo i da studiramo i da učimo i da ponudimo ljudima islam. Jer sve to govorim, da kažem nakratko, mi muslimani,
dok zgubim sve naše vreme u nekim sitnim stvarima, u svakodnevnim obavezama i zaboravljamo na veliki cilj što je islam i širenje islama, mi smo uvek hoćemo da budemo na mestu. Život ide napred, mi smo na mestu. Dokle god da smo mi takvi, tako će da bude situacija čak i lošija. Ako hoćemo svi mi iskreno da napredujemo i da kažemo mi muslimani i da imamo reč mi kao što imamo jedini ja, da imamo mi reč mi kao muslimani u množini, moramo da radimo na sebi i da napredujemo i jedini način za to je nauka i studija. Jedini način za to je nauka i studija. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da korisno znanje.